ih opet ovi švapski zlotvori. Pa kao da im nije dovoljno što smo ih 14. pa 18. naučili pameti, nego hoće još jednu lekciju da im pokažemo. Staša, skloni se sa prozora. Trebalo bi da idemo u sklonište. Kakvo tvoje sklonište, srpski oficir ne veži u mišju rupu? Ne junači se, nije ti ovo 1914. Joj, da sam samo koju godinu mlađi, pa ne bi oni mene zatekli ovde. Ponovo bih ja komponovao marš naše vojske. Ali sada u planinama, gde se nepredati junaci hrabro bore za slobodu našeg naroda. Staša, hajde, molim te da idemo u sklonište. Plašim se. Čuješ kako padaju bombe. Sve su bliže i bliže. Ej, ajde ti si iđi dole polako i nemoj da se brineš za mene. Isterat ćemo mi njih ponovo. Staša, mili moj, kako su ti rane danas? Ne brini se, draga moja. Biće bolje. Samo da mi preguramo ovu zimu. Samo da se ti meni oporaviš i staneš na noge, posle ćemo lako. A znaš, otkako sam ranjen, počeo sam češće da sanjam neke događaje iz detinjstva, iz mladosti, iz rata, iz našeg života. To je možda zbog potresa koji si dobio ili zbog leka. Samo da se ti oporaviš, posle ćemo lako. Šta god da mi se desi, čuvaj moje note. I posle oslobođenja predaj ih novoj komandi. Neka sviraju pesme o slobodi. Ne pričaj tako. Zajedno ćemo dočekati slobodu. A ti ćeš kao nekad ponovo dirigovati u spomen na herojsku prošlost, stradanja, a posebno na veličanstvenu pobedu malobrojne srpske vojske nad austrougarskom silom. Beku, to divni dani moga muziciranja. Ajde, odmaraj, nemoj da se zamaraš, naprežeš. Draga moja Frida, pa meni je odmor kad mislim samo o muzici, o stvaralaštvu koje mi se javilo u rodnoj Jasici dok sam gledao oca kako vešto komanduje pontonjerima na Moravi. Nedostaje ti Morava i njeni zvuci. Pored Morave sam proveo najspokojnije dane. Tu mi se javila prva ljubav prema muzici, pa čak i kasnije dok sam komponovao, kao da sam čuo tonove iz moravskih vrbaka.
prevečnim carem, izabranoj carici neba i zemlje. Uzvišenoj od svakoga stvorenja, koja si nekada došla u Lahinsku crkvu na molitvu, prinoseći dostojno poklonjenje s blagodarenje. Mi koji smo u tami sa verom i umilenjem pribegavamo po tvoj svetli omofor, a ti imajući nepobedivu moć oslobađa nas od svakih beda, da ti kličemo. Raduj se, radosti naša. Pomaže Bog junače. Bog pomogao, oče. A odakle si ti junače? Ja sam odavde iz Jasike. Ovde sam rođen, u ovoj crkvi, kršten. A kako ti je ime? Ja te ne znam. Doduše, ja sam i nedavno došao u ovu parohiju. Binički. Stanislav Binički. Moj otac je bio komandir pontonjerske čete ovde kod Morave. Znam za vas, Binički. Još uvijek se u ovim krajevima priča o tvom ocu. Izvoli da sednemo malo da se okrepiš. Sada ćemo naći gde si upisan. Koje si godine rođen? 27. jul 1872. Dobro, da vidimo. Kako je to knjiga, oče? Ovo je knjiga rođenih. Ovde se upisuju svi koji su rođeni ovde i kršteni u ovoj crkvi. A, evo ga. Stanislav. Od oca Stevana. Ovo je knjiga gde upisujemo sve nove članove koji se ponovo duhovno rode prilikom krštenja. Može Bog. Bog ti pomogao. Izvolite slatko. Hvala. Tamo je nekad bila kasarna. Tu smo nekad živeli. Otac ti je bio veliki ratnik. Koliko se sećam, komandovao je Kruševačkom brigadom u srpsko-turskim ratovima, kad je naša vojska oslobodila južne krajeve. Ja sam najviše voleo da odem pored Morave, da oslušnem njeno šaputanje. Priča se. Zamalo si hteo da se udaviš u jednom bunaru. Da. Čuo sam, pričali su mi o tome, ali bio sam jako mali, pa ne sjećam se toga. Ali izgleda da mi je voda obeležila put. Ponovo ću sići do Morave. Da vidim da li je onako pitomo šapuće kao nekad. Ili je promenila zvuk. S Bogom, oče. S Bogom, junače.
Staša. Stašice, Šta je? Šta me budiš? uplašio si me. Nisi se pomerao. Ej, donesi mi malo vode, molim te. Hoću. Izvoli, dragi. Hvala ti. Ja znaš da pored Morave često sanjam i Drinu. Bistru i hladnu kao ovo iz čaše. Preko nje su ostali koreni postojbina biničkih, selo Mušaluk. Ta reka ti je donela svetsku slavu. Drinu si ovenčao vencem neprolazne slave u maršu. Uz njega su marširali ratnici na Solunskom frontu, a tokom turneje vojne srpske muzike po Francuskoj doživao je neverovatnu popularnost. Čak su ga izvodili i orkestri savezničkih armija. Tih dana je u francuskim novinama pisalo da su u Evropi samo 2 pesme odmah prihvaćene od naroda svim srcem i dušom. Marseljeza i Marš na Drinu. Drinska divizija je umarširala 1918. godine u oslobođeni Niš uz muziku te kompozicije. A ovo veličanstveno delo nastalo je u slavu hrabre naše srpske vojske, koja je usiljenim maršom hitala na Drinu, na granicu svoje zemlje koja je bila napadnuta od višestruko jačeg i brojnijeg neprijatelja. Vojske koja je žurila da zaštiti nejač Mačve, koju je nemilosrdno satirala zločinačka austro-ugarska armada. Pa u toj vojsci se posebno istakoše mnoge naše komšije, pa i sam Josip Broz u 25. puku 42. divizije. Šta misliš? Odakle će da nas napadnu Švabe? Preko Drine ili preko Save? Odakle god da nas napadnu, i starat ćemo ih brže nego što uđu u našu zemlju. Velika je to sila. Nekako istera smo Turke 12. i Bugare 13. Biće gadno s ovima. Već stižu glasine, dobijaju žene i decu Mačve. Zna naš dobri kraljčika Pera šta radi. I naše slavne vojvode i vojskovođe već godinama iz bitke u bitku. Opekla u avgustovska žega. Nisu mogli se čekaju seno da pokupimo, kukuruz da oberemo, da ima stoka šta da jede. E pa tu su se grdno prevarile Švabe. A mi smo više navikli na ovu vrućinu i sparinu. Mi smo navikli na seljački život u njivi. Da vidim njihove bečke gospočiće kad opekne zvezda, ko će njima vodu da donese. Šta smo mi Bogu zgrešili? Svake godine po jedan rat. Napadaju nas sa svih strana. Ne možemo godinu da se stavimo kući sa ženom i decom. I ovi će da dobiju po nosu. Ne znaju oni na koga su se namerili. A i Bog je sa nama. Pravda je na našoj strani, a pravda mora da pobedi. Moj Brajko, pa ti veruješ da ima pravde u ovom svetu. Pa ti vidiš šta se sve radi. Koje lopuže prosperiraju i bogate se na grbači srpskog seljaka.
Kako god, ja spavam mirne duše. Smrti se ne plašim sutra da poginu. A i znam i ako poginem, tamo me čeka Sveti Sava i svi naši stari koji su živote položili za veru i otočanstvo. Drugi neka gledaju kako će. Gužva se neka sprema tamo. Izgleda se sprema pokret. E pa dosta smo vala i čekali da pokažemo svadbi kako bije srpsko oružje. Da mi njemu pokažemo kako bije naš Maksim po njihovim divizijama. Poručiće, naredi vojsci zbor i spremi ih za pokret. Razumem, gospodine kapetane. Narediće! Dođe, gospodine poručić. Naredi vojsci zbor! Razumem, gospodine poručić. Vojsko zbor! Vojnici, junaci, dobili smo naređenje iz komande za pokret prema reci Drini. Tamo se naši odredi grčevito bore za svaku stopu otadžbine. Moramo brzo da stignemo do položaja i zaustavimo neprijatelja koji se drznuo da kroči na našu milu zemlju. Ovo je dug marš preko brda. Ali ovo nije običan marš. Ovo je marš za spas otadžbine Srbije, koja već krvari kod Šapca i Loznice. Ne dajmo da neprijatelj gazi naše njive i okućnice, da nas okuje u lance, da ubija naše žene i decu, kao što je već krenuo. Jer ako ga sada ne zaustavimo, doći će u srce Šumadije. Sve do Morave. Braćo moje, sinovi srpski, slomimo im zube, jer od nas sada zavisi ceo naš narod, cijela naša istorija, sve ono što su naši stvarali. Danas na nas gledaju naši slavni preci, a čekaju nas i potomci, da osvetlimo ime i znamenje srpsko. Ni časa ne časimo. Zato krenimo u boj, junaci. Krenimo u pamćenje. Za istoriju. Za slobodu. I čast otadžbine. Poručiće, komanduj pokret. Razumem, gospodine kapetane. Narediće! Pokreni vojsku! Vojsko, pokret!
bespočetno bogatca, prevečno blagovoljenje. Raduj se bezvremenog Boga Sina, prečisto smestilište. Raduj se Boga Duha sve svetoga, izabrano obitalište. Raduj se nebesni činov angelski, neprestano udivljenje. Raduj se tamnik silatski, najužasnije ustrašenje. Raduj se jer tebe u vazduhu sreću mnogokih heruvimi. Raduj se jer tebi šestokrili serafimi uznose pohvalne pesme. Raduj se preblagom pokrovu tvome i mi zemnorodni blagodano klanjamo. Raduj se radosti naša. Zakloni nas od svakoga zla čestnim svojim Pomozi, Gospode, i pomiluj. Spasi našu srpsku vojsku od najezde tuđina. Podaj da se živi i zdravi vrate s ovog teškog puta. Slavo moja i svi sveci na nebesima, oslobodite našu zemlju. Oterajte tuđina odakle je došao. Anđeli, čuvajte naše najmilije. Majko Božja, Bogorodice, spasi mog Budimira, Božu, Dušana. Moli se za njih. Samo ti znaš kako je kad se izgubi najmiliji. Bogorodice, čuvaj ih na ovom teškom putu. Zaštiti ih i zakrili svojim pokrovom. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Alo u pekle zvezda, sta mi mrak pred očima. Uzmi, umi se malo. Trebalo bi da zaladi uskoro. A i da nam daju malo odmor, dušu da prihvatimo. Trebalo bi, vala. Pešačimo već satima, sve još ovo brdo, ono brdo, ono tamo brdo. Rekao bi da smo blizu. Čujem pucnjavu neku iza onog visa tamo. Ja ne čujem ništa. Ogluvao sam kad smo bili kod Jadrene na jednu uvo. Pade granata blizu mene, podiže zemlju i mene i sve oko. Jedva sam živ u glavu išću. Krv na sve strane. Ljudi zapomažu. Meni danima zuve u uši. Ne brini, kad bude zapucalo iznad tebe, ja ću prvi da ti kažem. Baš ti hvala kad misliš na mene. I treba mi prvi da počnemo da čuješ, Vaba, kako tuku naše puške i bombe.
Kakva li je ta planina Cer? Tamo mora da ima dosta cerove šume. Dobro se setili da i mi imamo dušu. Kad komanduju odmor to čuješ, a kad se puca ne čuješ. Ajde, ne znam plave, nego daj da zapalimo po jednu pre nego što udarimo na švabe i noge protegnemo. Ček da sedne, more. Okovale mi se noge. Uzi, more, Duvan. Založi. To je od Duvana. Jer kad krenemo da teramo švabu, nema nam odmora dok ne proteramo i poslednjeg preko Drine. Nema. Kažu da je baš brzo i hladna ta Drina. I ja sam čuo. Nije ko naša Morava, pitoma i mirna. Da mi je Morava sad da skočim ovako vruće. Da se razladim dušu, da odmorim. I ja isto. Sve budan sanjam ovako kad idem. A mislim se kako se kupam u nekom topoljaku na mesečini. Znaš, ono, mesec se igra kroz granje po plićaku, a ja se okrenem na leđa pa lovim ko čamac. Da mi je još jedan put da zaplivam. Zaplivat ćeš ti, ali na suvom. Kad nam budu naredili da se uspenjem uz ovo brdo puzeći, samo da te Austrijanci ne vide. Kad pre narediše pokret samo što smo seli. Narediše da se ti ne bi udavio. Da ti znaš kako ja plivam, ne bi ti tako pričao. Jel vidite ovu šumu gore? Iza nje je naša prethodnica sa desne strane, ali je sa leve strane njihova izvidnica. Morat ćete što pre galopom do naših, da im se napravi zaseda. To je moje naređenje. Tako im prenesite. Požurite! Napred!
Baš smo ih iznenadili noćas. Nisu nam se nadali. Da, vidi se bre da nisu ratovali. Nisu postavili izvidnice, pospavali. Vatre nisu pogasili, konzerve pobacili. Šta oni misle su pošli na izlet? Baš tako. Poneli malo da ručkaju, da se prošetaju i do svoje Srbiju. Ne znaju oni, ne osvaja se Srbija tako lako. Kosti ima da ostave oni ovde, ne samo konzerve. Da nas će silna borba da bude. Spremi se da im pokažemo kako bije naše oružje. I tako, juriš za juriš. Ej, silovito napadaše naše čete austro-ugarske vojnike.
Tresla se i nebo i zemlja nekoliko dana od artiljerije, a naši vojnici pokazivahu neverovatnu hrabrost i junaštvo. Do nas u vrhovnoj komandi, gde si se ja tada nalazio, već su dopirali glasovi kako naša vojska potiskuje neprijatelja prema Drini, a u Valjevu se počelo govoriti o podvizima i borbenosti srpske vojske na Cerskom bojištu. I posle 9 dana neprekidnih borbi, svaki delić zemlje beše slobodan. Kako je zavladalo veliko i silno oduševljenje, kako kod vojske, tako i kod naroda. I sad, ja, zanesen tim silnim uzbuđenjem i radošću, u mislima poče da mi se javlja melodija za pobednički marš. I ponesen tom slavom i mislima o hrabrosti i delima hrabrim naših vojnika, još u Valjevu počeh da komponuje marš. Gospodine kapetane, stižu vesti sa fronta. Reci mi, dok su stigli naši? Proterali Austrijance preko Drine. Ne znaju šta ih snašta. Tako im i treba. Neka vide sa kim su se uhvatili u koštac. Da im više nikad ne padne na pamet. Šta to novo spremate? Komponujem jednu novu melodiju. Marš naše pobedonosne vojske. A kako će se zvati marš? Na Drini. Pucaj vojsko, švabe su sve bliže! Nemamo više municije, šta da radimo? Pucaj! Uskoro stiže municija jer ti ljevci biju! Allah, bije, švabo. Starat ćemo tim i opet izgleda da ti nije bilo dosta. Izdrži vojsko! Još ovaj siloviti udar njihov ne mogu ovako još dugo da napadaju! Pa ne možemo ni mi dugo da izdržimo. Opkolili nas sa svih strana, svi će da izginemo. Dosta! Nemoj da mi kukaš tu kao neka baba! Ti si srpski vojnik, slavan i ponosan! Gospodine poručiče, nemamo više municije. Vojska je u rasulu. Ne možemo još dugo ovako da izdržimo, treba nam pojačanje. Naredniče, tvoje je da izvršavaš, a ne da se žališ i praviš strategiju. Jesi li razumeo? Razumem, gospodine poručiče. Stiglo je naređenje iz komande puka. Švabe opkolile sa svih strana. Naredi vojsci povlačenje na rezervne položaje. Razumem, gospodine poručiče. Puštaj vamo! Povlačimo se na rezervne položaje dok nam ne stigne pojačanje. Čekamo dalje naređenja.
Imaš još taj čaj? Ajde, dosta više treba i za druge. Mi se malo najedu smo i ugreje smo. A šta li rade naše kuće, da li im ostalo nešto rane? Ne brini. Izdržat će oni još malo. Terat ćemo mi ove Švabe preko Drine i brzo ćemo kućama. Ništa nisam spremio žita, ni zrno. Taman sam krenuo u berbu, oni me mobilisaše. Samo mislim na moju stamenu i na moju decu. Spremaju naši veliki pokret. Evo kažu, i sam kralj, naš Čikapera, je došao da obiđe vojsku i povede u Novi Juriš. Ma šta on može, nemoćan je on i star. Nije on u stanju ni da trči, a kamoli da puca. Ne znaš ti njega. Stari je on ratnik. Četo je po Hercegovini. Vodio čete za oslobođenje od Turaka. A posle u staroj Srbiji. Meni nije jasno kako u Strugarskoj vojsci vojnici govore našim jezikom i predstavljaju se kao Srbi. Svetske sile nas tako izdelile. Deo naroda ostao tamo preko Drine. Razdvojila nas ta Drina i nikako da se spoje braća. Nasilno ih mobilisali. Ko stigne, prebegne ovamo. Ma ne razumem ti se ja u tu svetsku politiku. Ja samo znam da braća gde god da su, treba da žive u slozi, da se mole jednom Bogu i da idu u istu crkvu. Ajde, pomozi Bože da se svi Srbi oslobode. Daj Bože. Dakle, i vi ste ovde, gospodine Binički. Pa gde bih bio nego sa svojim narodom i svojom vojskom? Negde na Suvom, na primjer, kao neki toplom, u nekoj od kancelarija. Jeli, što dalje od ovog stradanja i blata? To ne priliči jednom srpskom oficiru. Da, ali vi ste kompozitor i dirigent. Vaš posao, podrazumeva se, je u kabinetu. Mnogi su se, za razliku od vas, sklonili dok mi ovde krvarimo i kosti skupljamo jedni drugima. I sami znate da je najviše seljaka među junacima. Za takvim sinovima Srbija plače dok majke nosi crnilo. Upravo o njima i komponujem ovaj marš. Da se ne zaborave njihova junačka dela. Da ih se sećaju i ponose potomci. Da se pročuje pesma o junaštvu, herojstvu, prkosu i izdržljivosti srpskog vojnika. Gospodine Binički, za vas se čulo da ste veliki kompozitor i dirigent. Ali će tek sada da se čuje koliko ste veliki čovek i častan oficir. Ovde na frontu može se čuti kakav je naš vojnik. Ali će za njega čuti i ceo svet i divit će mu se.
O, doktore, stigli ste? Stigo. I vi ste stigli, pukovniče. Stigo sam. Kašljete. Molim vas, raskomotite se da vidimo šta vas tišti. A je li tako, doktore, da nije ništa opasno? Običan kašalj, prehlada. Nemam ja mnogo vremena za gubljenje. Čeka me moj gvozdeni puk. Da Švabama zadamo smrtni udarac. I da im pokažemo da Srbi nisu začevi koji beže na mig bečkog ćesara. Pukovniče, imate zapalenje pluća. Morate u bolnicu da odmarate jer je upala obostrana. Šta vam pada na pamet? Zar da ostavim svoj puk sad, kad moji vojnici idu u smrt? Kad se lomi bitka? Kad je najteže? Pa šta bi na to rekli Lazar i Obilić? Do posljednje kapi krvi i znoja ja ću biti u službi srpske vojske i naroda. Ja bih vas molio, puk može da pričeka. Kada lepo ozdravite, vi ćete ponovo da komandujete. Kad dobijemo bitku i kad se neprijatelj povuče, onda mogu da idem u bolnicu na lečenje. A sad ostajem ovde. Ako Bog da i sreća junačka, da zauvek obezbedimo srpsku slobodu, moramo učiniti sve za spas naroda i dobro otadžbine. Pomaži Bog. Bog pomoga. Ima li vesti sa fronta? Jesu javili šta? Ajde uđi. Ništa lepo nisam čula. Ma šta kažeš? Jesu živi? Za naše ne znam ništa. Ali priča se da ih je mnogo izginulo kod Drine i Kolubare.
Bože, pomozi da se živi vrate. Šta ću ja s ovom mojom decom ako se ne vrate? Kuku meni. Nemoj da slutiš. Vratit će se oni. Da će Bog, bit će sve kako treba. Šta ću da radim ako mi deca budu siročići? Ko će da ih nahrani, da ih odgaja? Ma nije ovo ni prvi ni poslednji rat. Oni su se bili i s Turcima i s Bugarima pa se vratili kućama. I ovaj rat će uskoro da se završi. Vratit će se oni. Jeli, jesu rekli nešto za naše? Gde su? Mobilišu redom. Sve što može da nosi pušku. Crne švabe. Zavišenu zemlju u crnu. Skupljaju našu vojsku. Rešili da ih oteraju preko Drine, odakle su i došli da opogane ovu našu lepu zemlju. Seme im se zatrlo. Šta se to gore bre zbiva? Nisu švabe jače od čelika, majku mu! Da nam je tu sad komadant Brka, ne bi mogli oni ovoliko da izdrže. Moramo nekako da ih iznenadimo, jer ovako ne ide! Izgibe nam sva vojska, bre! Gospodine kapetane, malo nam je vojske ostalo u jedinici. Treba nam popuna. Šta misliš? Da ja to ne znam? Još pre 3 dana sam tražio, pa ništa! Trpimo ovde najgore moguće udare. Ne stižemo bre mrtve, ni da popišemo, ni da izbrojimo. Morat ćemo ovo, poručniče, s ovim što imam. Nema predaje do zadnjeg časa! Poručniče, pošalji bombaše da onom stazom zađu iza neprijatelja i da ih zasu bombu. A mi ćemo, kad budemo čuli bombe, da krenemo u juriš. Da ne znaju šta ih je stašlo. Jesi li razumeo? Razumem, gospodine kapetane. Izvrši naređenje. Ajde, ajde, ajde. Brzo! Kako je poginuo Brka? Ej, kako? A kako bi mogao da pogine drugačije nego kao heroj? Znam da je bio heroj. Dugo se posle rata pričalo o njegovim podvizima. A nije bio on samo heroj. On je ušao u legendu našeg naroda, poput kosovskih junaka. O njemu će se još dugo pevati pesme. A ostaće upamćeno kako je teško bolestan poveo svoj puk u večnost, u nezaborav, tamo gde odlaze svi oni koji su položili živote na oltar srpskog naroda.
Gospodine kapitane, loše vesti. Šta se dogodilo? Vaš prijatelj, Stojanović, brka. Šta brka? Ajde, govori već jednom, šta brka? On je u silnom jurišu naše vojske i svog puka. Gospodine pukovniče, ne možemo da osvojimo Vis. Austrijanci nas biju sa svih strana. Čak su nam i svog vojnika poslali da donese predlog o našoj predaji. Da se predamo, a? Reci tom vojniku da svom komandantu poruči sledeće. Počoreče carski većile, duša mi je od Kosova stara, srce mi je u gorskoga vuka, komandant sam gvozdenoga puka. Ne bojim se cara ni česara. Pripremite vojsku na juriš. Razumem, gospodine pukovniče. Vojsko! Vojnici moji, deco moje, sokolovi, srpski vojnik se nikad ne predaje. Šta čeka izdajice? Mučenje i sramota do veka. Mi ovde nismo došli ničije da osvajamo, nego da svoje branimo, svoju zemlju, svoju milu otadžbinu, naše žene i decu, svetinje naše. Zato ne dozvolimo neprijatelju da nas osramoti, da nas se stide i proklinju potomci. Pokažimo svu snagu i ubojitost našeg oružja. I ako treba, živote da damo. Da damo sa punom i nepokolebljivom verom u Boga živoga. Krenimo sada u slavu, u istoriju, gde nas čekaju naši slavni preci. S verom u Boga! Za kralja i otadžbinu!
E pa, prijatelju moj dobri, tebi posvećujem ovaj marš naše pobedonosne vojske. Da ostaneš u večnom sećanju. Ti i tvoja položena žrtva za srpski narod, za otadžbinu Srbiju. Da se svi sete tebe kada budu slušali ovu kompoziciju. Slava ti i hvala, veliki junače. Ponosan sam što si bio moj prijatelj. Neka tvoja duša blista dok srpski narod bude slušao ovaj marš na Drinu.